Srpska pravoslavna crkva hram prenosa moštiju svetoga oca Nikolaja sa sveštenstvom evo poziva sav verni narod, sve blagočestive hrišćane da zajedno proslavimo svoju hramovnu slavu zaštitnika i patrona našeg grada, svetog oca Nikolaja 22. maja ove godine. U navečer je praznika 21. maja, bit će služeno praznično bdenije, posle koga će biti održan koncert muzičke škole ovde u našem Vladičanskom dvori u Riznici, a 22. maja služit će se sveta liturgija sa početkom u 9 časova, posle koje će tradicionalno slavska litija proći ulicama našeg grada Šida i naravno posle toga bit će upriličen kulturno-umetnički program ovde kod nas u Svetom hramu, u porti Svetog hrama. Ovih dana mi smo upriličili i organizovali svetonikolajevske dane u gradu Šidu i u našem Vladičanskom dvoru u crkvenoj riznici se održavaju promocije knjiga, nastupa muzička škola Filip Višnjić sa svojim učenicima iz Šida. Isto tako imat ćemo priliku da čujemo i saslušamo našeg velikog glumca, gospodina Petra Božovića, koji će izgovoriti i izreći jednu monodramu koja se zove Tako je govorio Nikolaj. Dakle, ovih 10 dana od 18. maja do 31. potrudili smo se da svečarski dostojno proslavimo našeg patrona i zaštitnika svetog oca Nikolaja. Pozivam sav verni narod, sve ljude dobre volje da se eto ovih dana sakupimo i okupljamo u svetom hramu da na dostojanstven način sa svojim kumovima proslavimo našu hramovnu slavu.